Toplo vreme u martu nije neuobičajena pojava. Takvi vremenski uslovi trenutno su rezultat povišenog vazdušnog pritiska. Iako nas od kalendarskog proleća deli još nekoliko dana, prethodnih sedmica smo svedoci prijatnih dnevnih, gotovo prolećnih temperatura. Mogu da vas obradujem da će se lepo vreme zadržati do 17. marta sa temperaturama između 17 i 20 stepeni. Jedino što nas za vikend očekuje ponovo nešto jača košava. Jutarnje temperature će biti kao i do sada između 0 i 5-6 stepeni, a preko dana do utorka između 17 i 20, a posle će biti oko 10 stepeni maksimalno dnevno. Vladimira Dikića smo pitali kakvo vreme možemo da očekujemo do kraja ovog meseca. Od 17. marta pa narednih posle, verovatno nekih 7 do 10 dana, bit će malo svežije vreme sa čestom pojavom kiše. Šta je interesantno za mart? Mart mesec je koji može da bude i zimski i letnji. Temperature, na primjer, su bile izmerene nekad i po minus 17, a može da bude i plus 30 stepeni. Povremene padavine i slab mraz su takođe pojave koje se u ovom periodu mogu očekivati. S obzirom da ovaj stabilan period traje već nekih 3 nedelje da mislim, normalno je da dođe jedan period sa malo promenljivim vremenom. Biće povremeno neke slabe kiše, ali se ne očekuju neke velike količine padavina. Ono što verovatno mnogi interesuje da li će biti mraza. Moguće je pojava slabog jutarnjeg mraza, ali on neće uticati na poljoprivredne kulture. U poređenju sa prethodne 2 godine, kada je prosek maksimalne dnevne temperature u martu bio 16, odnosno 17 stepeni, ima nagoveštaja da će se i ovaj mesec u 2026. završiti sa istim ili približno istim prosekom, bar kada je vreme u pitanju.